Svjetlosni pozdrav svima. Mi i ja imam čast da je na našem kanalu Akademija ličnog razvoja Mihajlo Mitrović iz Kraljeva, naš vitez koji je završio školu umetnosti, koji se bavi heraldikom. Dobro nam došao. Hvala, hvala što si me ugostio u svojoj emisiji na YouTube kanalu. Biće mi čast da učestvujem u ovako jednom da kažem programu, eto tako da se izrazim. Da, nadam se da ćemo da snimimo nekoliko emisija. I odakle ta ljubav za viteške igre i za vitezove i za konje? Pa ljubav se javila, to uvek volim da kažem, od malih nogu, recimo negde od kad znam za sebe, jednostavno ne znam ni samo dakle to počelo. Definitivno preko nekih filmova srednjevekovnih, ne nabrajam sad Troja, Nebesko kraljevstvo, tad u to vreme kad sam ja rođen su se prikazivali i odrastao sam na tim filmovima i jednostavno tako se javila ta neka ljubav za viteštvo, za vitezove. Znači nekome su junaci bili oni transformersi, nekome vanzemaljci, nekome superheroje, eto meni su bili vitezovi, ja sam od malena uvek želeo da budem vitez i kad se ukazala ta prilika 2019. Pred festival Maglič Fest 2019. Kad se ukazala prilika, ja čak nisam ni znao da postoji udruženje vitezova u Kraljevu, Svebor družina viteška Sveti knez Lazar. Ponudili smo im da učestvujemo kao konjanici na njihovom festivalu i tako se stvorilo to prijateljstvo između našeg konjičkog kluba Zapadna Morava i Svebor družina Sveti knez Lazar. Tada smo prvi put nastupali ja i moj brat sa dva konja na festivalu na Magliču i od tada zadnje 4 godine smo redovni gosti na tom festivalu, znači svake godine dolazimo na Maglič Fest i od tad smo eto krenuli zvanično da se bavimo tim viteštvom. Ostvario mi se, tako da kažem, jedan san da postanem vitez, da me ljudi prepoznaju kao nekog viteza, ajde da tako kažem. Da, baš divno. Naravno, svako ima svog konja, kojeg, vjerovatno, o kojem se brine. Pa, imamo trenutno u klubu 4 konja i imamo 5 jahača. Pridružila nam se od ove godine i devojka jedna, što je ovako jedno malo interesantno, zanimljivo iskustvo, jer ljudi da vide devojku na konju kako barata mačem. Pa nema sad svako svog konja, naučeni smo da možda čak i menjamo konje, nekad krenu 2, nekad krenu 4, pa smo naučeni da se smenjujemo, ali generalno svako ima nekog svog omiljenog kojeg uvek jaše ako ima prilike da sedne na njega, ali sposobni smo da promenimo konje u zavisnosti od raznih prilika koje nas zadese na tim festivalima. Da, da, da. A žena, vitez na konju, kako se zove? Pa mi smo svi, ajde da kažemo, devojka, nije žena, jer ona je devojka, ima 19 godina, 18 u stvari. Da, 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 devojka, zove se Emina, ona je inače devojka mog brata i on je uveo tu priču. I onda je malo tako interesantno što smo mi mladi, to radimo i ljudima je to još interesantnije, jer kada vide nekog mladog ovako koga pokreće ta neka tradicija ljubav prema istoriji, bude im jako drago da vide nas kako to radimo, a još plus i devojka kad se pojavi na konju, onda bude još kao trešnja ili višnja na šlagu, onako kao jedan finiš. Lepo, lepo. Kroz istoriju, da li je bilo žena u oklopima na konju, iako znamo svi za Jovan Korlean? Pa da, najpoznatije je to Jovanka Orlenka, pa definitivno da je bilo, ali nije bilo toliko praktično jer su žene morale da se kao Jovanka i oblače isto i sa Milom Kosavić, jeste što je ona se prvo prikazivala kao muško, pa tek su onda kasnije saznali da je žensko, isto ona poznati mit, ona priča, legenda o Mulan isto. Tako da definitivno da je bilo devojaka, ja sad tačno ne znam da nabrojim neke koje su se prikazivale kao žene, bože, kao vitezovi u srednjem veku, ali definitivno da je bilo, samo što je restrikcije su bile drugačije. Muškarci su mogli samo da ratuju, žene su bile definitivno u nižem položaju od muškaraca i onda je to moralo malo da se drugačije primeni, da devojka krati kosu, da veže nešto preko grudi da bi izgledala kao muškarac, da bi mogla da se provuče ako je želela da ratuje. Da, da, da. Dobro, te oklope kako nabavljate, pravite?
Oklope, kada sam ušao u udruženje Vitezova, tada još u družini, sada više nije, nažalost, ali je bio sa nama moj drugar, Vasilije Batačin, on je sada osnovao svoje udruženje, ali i dalje se družimo. On je najmlađi oklopar u Srbiji, on ima 19 godina kao i ja, tako da on je najmlađi oklopar u Srbiji i on pravi te oklope od lima i svi su oklopi autentični, znači on baš gleda ono preko manuskripti, fresaka, da napravi stvarno autentično oklop i stvarno to sjajno radi, priznat je oklopar u Srbiji. A kad je izašao iz družine, ja jednostavno više nisam teo da ga maltretiram i onda kao pokušavao sam ja to nešto da napravim. Tako da eto, sad sam ja malo ušao u tu priču okloparstva, tako da nešto uspem i ja da napravim. Po nešto, nisam toliki majstor, ali eto, trudim se, gledam i ja isto da to sve bude autentično. Pokušavam, pravim, tako da oklope nije toliko skupo napraviti koliko ti treba volje i želje i malo to da imaš neke umetnosti u sebi da možeš da izvajaš, jer ti bukvalno vajaš lim u obliku ljudske figure, jel te? Tako da, ne znam kako bi ti rekao, ljudi kad kaže, jel to skup sport, ne sport, skup hobi, i jeste i nije, moraš da imaš tu želju, žar, da te nekako pokreće da ti da radiš to i da želiš to. Aha. Koliko treba vremena da se napravi oklop i koliko treba vremena da se obuče oklop? Znaš kako, oklop kao oklop se razlikuju, znaš. Nije isti oklop, to možemo i da pričamo u nekim emisijama, iz 11. veka i nije isti oklop iz 14. veka. Razlikuju se u većini delova. Ajde da kažemo, moj koji je s početka 15. veka, za njega bi bilo potrebno najmanje 4-5 mjeseci da se radi svaki dan, ali da se radi svaki dan onako opušteno, a može da potegne i do godinu dana sigurno, da zavisi kako radiš, da li si dobar majstor, da li nisi, sve to zavisi. To je kao kad pitaš za koliko vremena može da se snimi film, jednostavno nema neka odrednica vremenska, a za koliko može da se obuče, pa treba sa sve pripremom odeće, pošto ne možeš da nosiš oklop na neku duksericu ili nešto, moraš da imaš posebno jaknu koja se zove gambezon. Znači sve to da bi obukao, da bi se pripremio, treba ti nekih pola sata sigurno da se obučiš i pripremiš ceo oklop, da kažeš. I to ne možeš sam nikako. Mora minimum jedno dvoje da bude pored tebe da te oblači. Dobro, vjerovatno će gledalce da zanima kako je Vitez rešavao kad ima neku potrebu fiziološku? Aha, pa nije toliko teško, ti si u stvari otvoren od ozdo nekako, imaš onu suknju, zavisi koliko oklopa imaš na sebi, ali uglavnom ti neki delovi koji ti trebaju za pokretljivo, znači evo ovde ću prikazati, znači gde su iznutra zglobovi, tu ne smeš da sebe oklopiš, naravno, i u tim delovima gde si treba da obavljaš nuždu, nisi smeo sebe toliko da oklopljaš, tako da i nije toliko bilo teško, samo što oni nisu imali, morali su verovatno se pridržati za neku granu ili neko drvo, ali moglo je to i da se obavi na neke načine. Ja nisam lično probao jer nije mi se zadesila takva prilika, ali sigurno da su se snalazili, možda dvojica pridrže jednog ili... Nisam to istraživo, iskreno ti kažem, ali moguće je obaviti. Da, da, da. Pa dobro, zanimljivo je kad su išli u te krstaške ratove, oni su išli u oklopima, vjerovatno su morali da obavljaju... Pa to su bili pohodi, mislim. Da, danima su oni bili u oklopu. Ide... Jeste, tako je. Sad... Nije toliko oklop, kao što ljudi misle, stereotip je da oklop onemogućuje pokretljivost. Zapravo, da li žulja? Pokretan... Da li žulja? Pa, ne, zavisi, mora negde da te malo pritisne, ali tako je napravljen da je po tebi napravljen. Znači, ja moj oklop mogu samo ja da nosim i ljudi koji su iste konstitucije tela kao ja, što znači... Oklop je napravljen samo po meni i gledano je da napraviš oklop da ja mogu da ga nosim, da meni bude komfortno u njemu, da ja ne osjećam nigde da me išta žulja. Međutim, nakon nekog vremena, zbog svih onih kaiševa koji te stežu, cirkulacija se smanji i onda normalno malo posle osjetiš da ti ruke trnu, da te malo i vrat čak boli jer šlem koji staviš ima 5 kg u sebi, tako da malo treba da ti bude utreniran vrat za to i da budeš i ti u formi.
što nakon nekog vremena navikneš i na tu vrućinu, jer evo recimo ako te interesuje koliko je vrućina unutar oklopa, u zavisnosti koliko je napolju, duplo je unutra. Znači ako ima 30 stepeni napolju, 60 kuva unutra zbog lima svog, jer upeče unutra. Tako da navikli smo i na te temperature, na te jake temperature unutar oklopa. Jednostavno stvar navike, i to je još jedan dokaz da ako nešto voliš, ništa ne može da te zaustavi u tome da ti to postigneš i da ti to radiš. Znači, meni ništa ne znači ti 60 stepeni unutra, ja to volim, ja ću da ga obučem i da idem u tom oklopu i da se slikam s ljudima i da objasnim ljudima i da se borim ispred ljudi, da ljudi vide uživo jednostavno kako to izgleda. Jer kad dođeš na taj festival, ti kao da si prošao kroz taj neki vremenski portal Da. i ušao u srednji vek od nas i pričaš sa vitezom, jer ja nisam sigurno napravio taj oklop i neću da ga obučem ako nešto ne znam da ti objasnim o samom oklopu u stvari. A jeste bili u manastiru Manasija i tamo imaju viteške Ja sam oklope? poslednji put bio 2019. Nažalost, zbog ovih korona i ovih situacija što se desila sa pandemijom, stanjili su dolaske 2020. godine. Ja mislim nešto je bilo malo. Tako da nisam, zadnji put sam bio 2019. godine, ali sigurno da ću pokušati sledećih godina, jer informacija je neka procurela da neće biti ove godine u Manasiji, to jest naredne godine, nego da će biti Smederevo, Beograd ili Novi Sad, pa ćemo videti gde će se održati i ako ne bude mimo nekih mojih festivala koji se sudaraju sa tim festivalom, jer mi smo prepuni leti. Leti krene od maja meseca pa sve tamo do septembra, oktobra budu festivali, a baš leti svaki vikend skoro idemo negde da U ili inostranstvo? statiramo. Kako? A u inostranstvo? Aha, u inostranstvo, pa nismo imali prilike još uvijek da budemo, otvaraju se neke prilike, Bosna, Rumunija, svašta nešto, Bugarska, ali nikad nismo imali prilike da odemo do tamo i zbog ovih situacija, opet kažem, sa pandemijom, sve se to izjalovilo, nije moglo da dođe do toga, do tog ostvarenja, ali za sada smo zadovoljni Srbijom, jednostavno ima dosta da se radi u Srbiji, dosta tih Da, festivala bude da, leti. da. Da, mislim, znam da gostuju iz Belgije, iz Francuske, iz Mađarske, Da, da iz okolnih gostuju iz zemalja. Rumunije, dolaze isto kod nas. Znači, a i u Smederevu si bio, kažeš, jel? Smederevo je kažu ljudi Smederevo festival. Trenutno u Smederevu ima samo jedan taj festival, Vitezovi legende, to su Beli orlovi prave. Sad nisam siguran, mislim da je festival zatvorenog tipa, samo za njih nisam siguran, neću opet da širim lažne informacije, ja nisam bio. Održavala se Bitka nacija 2019. To ti je kao svetsko prvenstvo u tim viteškim borbama, gde su oborili rekord 150 na 150 vitezova, su se borili, baš u Srbiji je oboren rekord. Tada još nisam bio u toj priči viteškoj, ja sam se, to je bilo u februaru, u martu, a ja sam se priključio tek tamo u aprilu, maju, tako da nisam imao prilike da se priključim i tom svetskom prvenstvu, da budem i tamo, da se pojavim, ali eto, žao mi je stvarno, jer tu su se skupili vitezovi ne samo iz Srbije, nego iz SAD-a, iz Rusije, iz Ukrajine, iz raznih krajeva sveta, da bi pokušali da se nadmeću za najbolju grupu vitezova, za najbolje borce u stvari. Da. Pošto je ovo prva emisija u kojoj gostuješ kod nas, bit će ona u ciklusu Predstavite sebe, a već sam, u stvari pričali smo pa si rekao da se baviš i heraldikom, pa da nam kažeš nešto i o tome. Pa nešto malo, koliko sam uspeo da zagrebem, da se bavim tom heraldikom, jednostavno znam toliko da napravim sebi grb iz 15. veka, eto meni i drugarima i kogod bude hteo, može da mi se javi na društvene mreže da mu objasnim jednostavno kako svako od nas može da napravi svoj taj neki srednjevekovni grb. Pa ništa nije toliko komplikovano, postoji jedna knjiga kao priručnik kako napraviti sebi grb. Gospodin čovek Dragomir Acović, naš diplomirani istoričar umetnosti i heraldičar, je napisao knjigu Heraldika i Srbi. Jednostavno u njoj piše dosta stvari i ja sam tu knjigu pročitao i dosta sam se informisao kako napraviti svoj grb. A to Pa možemo i nije toliko. posebno da snimimo kao jedan dodatak Pa posle. može, jednostavno Da, dosta dobro. je, kako bi rekao, dosta je obimna tema, eto možemo posebno da snimimo tu emisiju. Pa eto, da bude kako sastaviti svoj grb, i komplikovana i nije komplikovana, ali dosta obimna tema, zauzima dosta prostora jednostavno. Da, pa dobro, za vas umetnike i likovnjake nije verovatno
komplikovano, ali za neke amatere. Nije ni za koga komplikovano, ali jednostavno moraju da se poštuju neka pravila koja, eto, jednostavno moraju da se ispoštuju, ne smeš tu da negde u nekim tim stvarima da grešiš, što se dešavalo normalno i modernim grbovima. Ali dobro, pričat ćemo na tu temu posebno. Svakako, da. Pošto smo već pominjali neka pravila, u narednoj emisiji kad budemo pričali o oklopima, onda ćemo malo da pričamo i o viteškim pravilima. A sad me interesuje da li postoje neka pisana ili nepisana viteška pravila prema damama. Nisam ulazio toliko u to, znam da postoji taj neki viteški kao kod koji moraš da se pridržavaš, da budeš častan, da budeš dobar i sve to je. Sad ima jedan podatak, možemo da pričamo kad budemo došli do sledećih emisija o tom joustingu ili tom džostranju, jeste da kultura za te turnire deluje tako da u zavisnosti od koje kulture u kom narodu, ali kada se pojavi vitez ili plemić na turniru, on ima svoj oklop, svoj konje, svoje koplje normalno i on ide da se bori u turniru, a dame su dužne, dame koje su plemkinje, su dužne da ponesu sa sobom maramicu ili venac. Dakle, nose sa sobom na turnire i oni sede u tribinama i vitez ili plemić prilazi određenoj dami koju on želi i pita za njenu naklonost. Znači, on pruži prema njoj koplje, lepo, fino, i pita je da li biste vi hteli da budete naklonjeni prema meni, jel te? I ona mu onda, ako poželi, veže maramicu za koplje da bude njen zatočnik ili čak pusti venac iz njegovog koplja da bude zajedno sa njim. Tako da, eto, tu je bila neka kao povezanost, onako neki šarm, da kažeš, u to vreme takva je bila kultura, jednostavno da vitez priđe princezi ili ne princezi, može dami, bilo koje plemkine priđe da traži njenu naklonost, a oni su kao obaveznu opremu sa sobom nosile te venčeve i te maramice na turnire da bi svom nekom vitezu zakačile tu maramicu, da bi sa njim zajedno bile u toj borbi, da bi on na kraju njoj dao taj glavni venac ili tu glavnu maramicu koja se dobija na kraju turnira kao dokaz. Ne mora da znači ljubavi prema njoj, nego naklonosti, ajde da tako kažem. Ne, to što si ti uzeo venac ne znači da ćeš ti da se venčaš sa njom, ali ti si naklonjen prema njoj, sviđa ti se, poštuješ je, u zavisnosti kakav odnos su imali. Da, da, da. Ako neko poželi da bi bio vitez, kako može da postane vitez kod nas? Pa, znaš kako, ne treba ti ništa ti para, ne tražimo nikakvu članarinu, ništa, neke posebne uslove, normalno da ima uslova nekih, a bitna je pre svega ljubav. Jer jednostavno ako su meni omogućili da ja budem vitez samo preko moje ljubavi, preko moje želje, mi se trudimo da i ja generalno da ljudima objasnim i da pružim priliku drugim ljudima koji imaju želju i ljubavi da postanu vitezovi, da im objasnim, da ih uputim i da ih normalno priključim sa nama. Međutim, eto, kad primamo nove članove, imamo neku kao inicijaciju, da tako kažem, da moraš da napraviš neku svoju opremu, da opet nekako ne zavisiš samo od nas, nego da mi vidimo da je to tvoj čin neki, da se tebi to sviđa, da si ti zagrižen za to. Znači, jednostavno, ako već želiš to da radiš, ta oprema nije toliko skupa, dosta možemo i mi da pomognemo, ja se uvek nudim tim novim članovima da im pomognemo oko kupovanja materijala, da to sve prođe što jeftinije moguće i da prođe što autentičnije i da nađemo nekog krojača ili, da kažem, šivača koji bi to sašio i skrojio tu opremu. Eto, to je jedina, da kažeš, inicijacija, da tako kažem, da svako od njih novih napravi neku svoju opremu da bi mogao da se pojavi uopšte na festivalu, jer mi kad idemo na festival, nema više patika, nema više modernih stvari, nego full, totalno si obučen u srednji vek, jer ti ljudima prikazuješ neku srednjevekovnu sliku, jednostavno ne možeš da se pojaviš u modernim patikama da nosiš oklop preko. Nije ista priča, nije ista slika, nije isti dojam, jednostavno. Dobro, i kome da se javi, neko zainteresovan? Pa, ostavit ću ti ja posle Instagram stranice da možda napišeš u opisu YouTube kanala, ali može da se jave, ovako ću ispričati, može meni, neka na Instagramu kuca Mihailo Mitrović ili Svebor družine Sveti knez Lazar, Svebor vitezovi potpisani na Instagramu, slobodno neka se jave tamo kogod je zainteresovan. Jednostavno moram ja da vidim i glavni ljudi u družini, da je jednostavno ta ljubav
jača od želje za novcem, želje za nekom koristi i vrlo lako može da se postane, da kažem, a opet i nije lako, zavisi koliko ljubavi u sebi imaš. Da, da, da. Dobro, hvala ti na izdvojenom vremenu. Poštovani gledaoci, ako je bilo nekih tehničkih smetnji, to je do internet veze, tako da ne zamjerite, jer ovo je internet, u pitanju je internet i amaterski je kanal. Bio je ovo Mihajlo Mitrović, ja ti se zahvaljujem još jednom, a vi hvala lajkujte, tebi. Podijelite, zapratite naš kanal i napišite svoje utiske u komentaru. Hvala za pažnju i prijatno svima.